Pa to radiš. Pišem SMS. A kog operatera imaš? Goluba. Tako je cool biti superheroj. A kako ti to znaš? Pa odeća daje nekako nagoveštaj. Stil nije tvoja stvar. Je li uskoro noć veštica? Niste znali kako da koristite mašinu za pranje veša? Znači, normalna odeća nije za vas. Mi smo pravi heroji. Da. Čak pomažemo ljudima. Potvrđujem. Kako? Jedete hranu koja je istekao rok trajanja iz frižidera? Ili možda kažete kako niste uspeli da ih nasmejete. Uklanjate njihove mane samo jednim vašim pogledom. Ili ih puštate da se osjećaju kao geniji u vašem društvu? Drugari, stvorite novu super silu u komentarima. Ako želite još jednu epizodu superherojima, hajde da prikupimo 40.000 lajkova i pretplatite se da ne propustite. Samo se vi smejite, lepe devojke nam šalju lepe poruke. Definitivno nisu posjetili okulistu. Ili su prosto izabrali pogrešan broj? Ne, nisu. Mi već imamo mnogo fanova. Nemaš nikakve fanove. To su samo šaljivdžije. Po zakonu prosjeka Kejtine reči su najverovatnije. Zašto nam ne verujete? Samo su ljubomorne. Šta? Ljubomorna na vašu fantaziju? Ne, nego na to da smo postali popularni i da nas sada svi vole. Da imamo super moć i da možemo da je kontrolišemo. I još smo veoma korisni društvu. I zapravo smo jako zgodni. Bolje da pišete bajke, vi ste profesionalci u smišljanju. Ako vam treba pomoć, nemojte nas zvati. Drugi superheroji mogu da vas spase zapravo. A mi to nećemo uraditi. Izvinjavam se. Trebali bismo biti sigurni od vas. Oni su paunovi, ne superheroji. Čips je okej. Da, treba mi još malo. Bolje imati 2 pakovanja. Da slučajno ne zafali. Ros, dodaj mi molim te salvetu. Naravno. Ros, šta se desilo? O, moja krivica. Ali ti si pametna, rešit ćeš to. Fotkaj se. Trebaju mi lajkovi, gledaj u kameru. Magneto za lajkove, možeš ti da gledaš u kameru. Možeš li mi pomoći? Ubedi ovu pahunestu stvar da pogleda u kameru. I?
Ups. Napravio sam grešku. Odlazi, ne trebaju mi tvoji lajkovi. Deni, uhvati! Ups, još jedna moja greška. Hej! Dođevala posljednji sladoled. Hoćeš mi dati malo? Jel tako? Molim te. Aha, uzmi. Hvala. Uzmi, ne stidi se. Pa ne, znači ne. Dečaci su stvarno preterali. Koriste svoje veštine da nas ismevaju. Vrlo brzo su zaboravili na odgovornost koja dolazi kada nosite gaćice iznad pantalona. Mislila sam da im u ovom slučaju treba psihijatar. Voljela bih da mi imamo moć. E pa imale smo. Ali nakon nekog vremena naučile smo lekciju. Sigurna sam da je to važno. Čekaj, zar nije to kamenje koje momci koriste? Dakle, bilo ih je više. I momci su to sakrili. Kakvi su puževi? A kako da znam kakvu moć daje ovo kamenje? Praksa će pomoći sigurno. Osjećaš li nešto? Pa ne. A ja da. Zašto me gledaš tako? Ti si tako lijepa, tako si moderna, tako si... Plašim se. Ne samo ti. Mislim da je kamen. I šta on radi? Izluđuje. U pomoć. Volim te. Odmah. Nadam se da me nisi ni sa čim zarazila. Ne brini, ne mogu svi biti tako uspešni i neodoljivi. Vidim da me nisi razumela. Kako je Ross mogao to da uradi? Kako je mogao da me laže? Mi nikada nismo imali tajne. Šta? Odlučio si da promeniš stil? Ne pristaje ti baš. Mama. Definitivno te ne bih prepoznala. Šta nije u redu sa njom? Ne bih znala. Bubašovi iz glave su joj otišli na večeru. Devojke, ne mrdajte ili... Au! Ovo se ne dešava. Bar bi jedan od njih trebao biti koristan. Ništa? Zato što ti i korisnost niste kompatibilni. Od kad si naučila da pričaš bez da otvaraš usta? Šta? Ćutala sam sve vrijeme. Ja sam te čula.
Voljela bih da čuješ kada te molim svaki dan da ne diraš moju kozmetiku. Ti imaš specijalnost da odmah od novog učiniš staro. Hej! A? Koliko je teško biti najpametnija, najrazumnija i odrasla osoba među svom ovom decom ovde. To je ono što misliš o nama. Zlatna? Ljuta sam na tebe i ne želim da pričam s tobom. Znači, nećeš da se osvetiš momcima? Budalasto je kao što je bezumno. Idemo. Zdravo. Hej, Ros, želeo si nešto ili šta? Da, odlučio sam, ja sam dečak, da mi nije problem da ti dajem svoju krv. Stvarno? Aha, prvo ću otići da operem vrat da ne bi dobio karijes. Sačekaj me ovde, okej? Da, naravno. Iznenađenje za mene. Da, upravo tamo, u dnevnoj sobi. Cool. Aha! Nemoj, molim te. Ali obećao si. Ljubav je zla. Neuredni će te voleti. Ne sviđa mi se tvoj osmeh. Posle posljednjeg morali smo svi da trčimo i da otvaramo prozore u kući. Tako si muževan, hrabar i atletski građan. Pa istina je. Neuredni, šta nije u redu sa tobom? Da te nije sunce udarilo ili... Vrijeme je za zagrljaj. Vreme za trčanje i što brže i što bolje. Da, bilo dobro. Sjajno, zaista. Nešto nije u redu? Da, naš komšija je sa vama. Niko ti ne brani da se iseliš. To je posao tvojih ruku. Ne nego vaš. Da, slažem se. Našli ste kamenje. Aha, Vraćate ih nazad. ne. A šta ako te nateramo? Pametna. Neće biti potrebe. U redu je. Hajde da se kladimo. Koji tim ima bolje superheroje, ali bez kamenja, tako da će luzeri da se odreknu kamenja? Da. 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 Vidim da ste osmislili ime svog izgubljenog tima. Kako slatko. Da, budite spremne da plačete. Aha, od smeha. Nećete nas pobediti. Kaže onaj koji uvek gubi. Mi smo wow. A mi smo Oda. Drugari, pišite u komentarima ko su bolji superheroji, devojke
Ili dečaci, stavite like za nas. Ne, stavite like za nas i pretplatite se. A to znači da će vam nedostati pravi superheroji. Šta si rekla? Šta to radite? Hajde. Ej, A šta ako ti to uzmemo?